A znam, Miki, evo te, pa koliko smo puta pričali, je ti, ko da ne znam. Kure sve da daš, da bi tako raskaze tu šentu oko nje 5 dana. Joj, sve što sam mi rekao, još koliko mi krivo bilo. Pa znam, napljuvala te na kraju. Put, je šta rekla? Pa ono, kao šta, o meni samo 2 čaja, kao... Ma nema, nešto ne ti rekao. Budala si, sve što je trebalo, pazio sam, trčao. Vamo, namo. Ma ne bi, ne zanima, možete, ne da pričam ni sa kim, ni da komuniciram. Sve je okej, ne mogu, glava me boli od svega. Kako se ovo otvara? Pa ne, tako sam mogu i ja otvoriti, sigurno se tako ne otvara. Gdje je tvoj organ? I stvari moji. Če da me kazne, bre, što ulazim u hod? Neće te kazne. Če ja sad sa zubima da otvorim do kraja? Neće. Mora zubima to, ili nožem da se, imaš nož ovdje. Koji je tvoj pokrivač? Ovo je onaj, evo, levo. Tamo su moje stvari, vidiš, stavi sve ono crveno korpo. Hoću. Da ne prljavi ovdje. Napomeni da me ne kazni. Ne, toga kazni. Ništa, neću ti ja postoji ona. Dobro. Neću ja. Što pusti, neću ja, biti tako u tvojom krevu. Nije mi